Govor mržnje i pretnje LGBT zajednici pojačavaju se u oči Europrajda koji bi u Beogradu trebalo da se održi od 12. do 18. septembra. Predsjednik države i danas poručuje šta god da se uradi povodom Prajda, on će biti meta kritika. Koordinator Europrajda 2022. Goran Miletić je gost pregleda dana večeras. Dobroveče. Da li sam dobro najavila, da li Europrajd bi trebalo da bude održan ili će biti održan za malo više od mjesec dana? Europrajd će sigurno biti održan na ovaj ili onaj način. Dakle, pitanje je samo te veličine koje će biti, ali svakako će to biti mnogo, mnogo veći događaj nego što smo ikada imali u Beogradu, kada smo imali regularne Beograd Prajdove. Dakle, sve je spremno sa naše strane. 12. septembra ujutru 10 sati mi otvaramo Europride nedelju i preko nedelje ćemo imati 130 događaja različite vrste, dakle od Pride Arta i teatr festivala do konferencije o ljudskim pravima i tako dalje, i sve se završava sa dva koncerta 16. i 17. septembra na Donjem Kalemegdanu, i 17. će šetnja krenuti ispred Narodne skupštine Republike Srbije, ide do Donjeg Kalemegdana gde se opet sve završava. Dakle, sve je potpuno planirano, dostupne su informacije na našem web sajtu već odavno, dakle mi smo spremni. Dva su nova momenta ove godine, to je taj euro ili juro moment Prajda i maršruta koja je promenjena. Dakle, neće se kretati od parka Manjež, nego se ide potpuno drugom maršrutom. Znači, drugačiji su planovi. Namerno ili zbog veličine događaja koju očekujete? Moram reći da za euro nije baš tako jednostavno. Dakle, svake godine se prijavljuju gradovi koji žele da imaju tu titulu euro, to je licenca koju vi dobijate, i dobijate je zahvaljujući glasovima svih drugih prajdova u Evropi. Dakle, svi prajdovi glasovi imaju po jedan glas, isti broj glasova, i morate dobiti. Mi smo dobili te godine 76% glasova, iako je tu bila Barcelona, Dublin, Lisabon, Porto, zajednički, Gran Canaria, i zaista smo onako moćno pobedili. To je bilo pre 3 godine i svi su znali u zemlji da se to dešava. Mene pomalo ponekad čudi kako se to je desilo da sada se pojavljuju neki komentari vezano za Europride, budući da je to bilo u medijima protekle 3 godine. To je jedna stvar. Što se tiče druge stvari oko maršrute, to je zaista tehnička stvar. Mi ne možemo Manjež smestiti 15.000 ili 20.000 ljudi koliko očekujemo. To mora biti neki veći prostor, i ti veći prostori u centralnije u gradu su ili Ušće ili Donji Kalemegdan. Mi smo odlučili da to bude Donji Kalemegdan, dakle od Narodne skupštine do Donjeg Kalemegdana će biti maršruta, i to je zaista tehnički razlog. Gosti, domaći, strani, region, Evropa? Svi će biti oni tu. Dakle, dolazi evropska komesarka za jednakost Helena Dali, dolazi oko 15 europarlamentaraca, dolazi zamenica premijera Belgije i još mnogo, da kažem, parlamentaraca iz zemalja Evrope, Amerike, Kanade, tako dalje. Tako da tih visokih gostiju će biti dosta. Što se tiče izvođača na koncertima, što znam da javnost često jako puno zanima, to ćemo objaviti upravo ove nedelje, kada će se i karte biti puštene u prodaju, i sve je prilično spremno sa naše strane, ali kažem, dosta gostiju dolazi iz regiona, iz Evrope, i ono što smo videli da je vrlo veliko interesovanje ljudi koji dolaze turistički. Dakle, za građane postoji jedan deo ljudi koji dolaze organizovano, kao naši gosti koji učestvuju na konferenciji, koji su glumci u predstavama i tako dalje, ali postoji deo ljudi koji dolaze iz turističkih razloga. Oni su videli da je Europride, na primjer, kao što svake godine u Oslu ili Stockholmu ili bilo gde drugo, i oni dolaze u Beograd po prvi put najčešće da vide kako je ovde i da naravno učestvuju u Europride. I oni su spremni, vidimo da jako puno njih rezerviše. Već postoji problem sa smeštajem u Beogradu, da mnogi hoteli nemaju više kapaciteta tokom te nedelje, i bit će veoma zanimljivo u stvari da vidimo koliko će gostiju doći. Govorite sa puno entuzijazma o nečemu što će biti za malo više od mesec dana, ali vratimo se na ono što se desilo juče. Znači, 4.500 ljudi je prošetalo centrom grada. Za sad se tretiraju kao nepoznati ljudi. Sebe predstavljaju kao čuvari tradicionalnih porodičnih vrednosti, i ono što im je glavno je da žele da spreče održavanje Prajda. I sad, kako se vama to čini? Gledali ste vrlo pažljivo prilog malo pre, znači tolika količina ljudi, toliko nezadovoljnih, a sa druge strane vi koji kažete da je sve spremno. Pa meni se čini da ovo nije 2000, na primjer, 9. godina ili 2011. Ali 12. Ja sam bio tu. Pa čini mi se da su se stvari promenile. Tada je postojalo, i kada smo merili istraživanjem javnog mnjenja šta građani imaju da kažu i šta misle i tako dalje, postojao je zaista prema LGBT zajednici, postojalo je veliko nerazumevanje, ljudi su bili jako protiv mnogih stvari. Sada kada merimo, drastično se i svake godine menja taj stav građana Srbije prema LGBT zajednici, postoje predrasude u nekim aspektima. To je definitivno. Mi nemamo podršku za gej brakove, kao brakove takve, za istopolne zajednice imamo, i nemamo podršku za usvajanje dece. To je stvar koja u Srbiji još uvek nije, da kažemo,
popularna među građanima. Međutim, ako pitate građane Srbije da li smatrate da LGBT osobe treba budu ravnopravni građani Srbije, imate 82% koji se slaže sa tom izjavom. Iako u isto vreme polovina smatra da je to bolest. Dakle, malo su kontradiktorne izjave, ali i mene ovo ne iznenađuje. Moram da kažem da ta šetnja koja je bila juče, pažljivo sam pratio, mene iznenađuje. Oni su imali i ljudi koji su šetali, oni su imali razne skupove i ranijih godina, različitim prigodama, dakle nekada tokom nedelje ponosa, nekada je bilo kada smo se mi šetali i tako dalje. Mene ne iznenađuje, bilo je brojnije nego inače, ali me ne iznenađuje ovakva šetnja. Ono što me pomalo iznenađuje je što tu nemamo jasno označenog organizatora, nemamo ko je to organizovao. Takođe, Srpska pravoslavna crkva na svojim kanalima, na svojim socijalnim mrežama nije podržala ovu manifestaciju, iako postoje u medijima priče da je određeni vladika ili episkop podržao ovu manifestaciju. Tako da je to sve prilično obavijeno velom misterije. Ja sam pokušao da vidim šta se dalje krije. Dakle, postoje planovi za neke nove skupove ovakve vrste, ali kao što sam rekao, to sve mnogo meni izgleda drugačije nego 2009. ili 2011. godine. Za razliku od prethodnih godina, ove godine u parlamentu imamo stranke koje sasvim izvesno neće postati, odnosno učestvovati u Europrideu. Imamo gradonačelnika koji je deklarativno protiv bilo kakvog učešća u bilo čemu što ima veze sa Europrideom. I dakle imamo te litije koje će se održavati u narednom periodu. Da li mislite da će to možda podizati tenziju, dizati temperaturu? Šta MUP kaže? Šta vam oni garantuju? Što se tiče MUP-a, da krenemo od toga, stvar je vrlo jasna. MUP je uputio veoma jasnu poruku nama kao organizatorima na svim sastancima, dakle da su oni potpuno spremni, da će oni obezbediti skup na najbolji mogući način. Ja, na osnovu iskustva, ne na osnovu toga šta mislite o nekim stvarima, na osnovu iskustva sa MUP-om, zaista imam potpuno poverenje u njih da će oni obezbediti na najbolji mogući način. To su radili svake godine. E sad, što se tiče druge stvari našeg političke realnosti, da kažem, borba za LGBT prava, naročito za vidljivost tokom Prajda, je maraton na koji smo mi navikli. Ja lično sam učestvovao u organizaciji Prajda kada su mnoge stranke druge bile na vlasti. Bila je drugačija kompozicija. Prošao sam od toga da nismo mogli da zakažemo sastanak ni sa kim u vlasti. Apsolutno ni u jednoj instituciji. Sećam se kad smo tadašnjem predsedniku Tadiću slali 6 pisama i nismo mogli da sastanemo ni sa kim, do toga da je krenulo, na primjer, u Skupštini smo imali zajedničku sednicu Odbora za evropske integracije i ljudska prava, pa se tu raspravljalo po prvi put o pravima LGBT osoba. Dakle, mnoge smo faze prošli. Ovo je jedna nova faza. Dakle, ovaj parlament ovakav kako je sada, to je nova faza, budući da su tu najmanje 3 partije ili 4 partije koje se zalažu za zabranu, dakle, slobode okupljanja jednog dela građana Srbije. Dakle, sa tom novom realnošću mi moramo da se nosimo. Dakle, ono što sam ja uradio kao građan u ime Prajda, ja sam, kada su postala ta inicijativa Dveri i Poksa koja je upućena gradonačelniku Šapiću, ja sam taj slučaj podneo poverenici za ravnopravnost građana, dakle, ona treba da se izjasne tome. To je govor mržnje, jer su Dveri ovoga puta prešle tu granicu, a granica je član 11 zakona zabrane diskriminacije, koji govori da se ne smeju širiti ideja, mišljenja i stavovi koji pozivaju na diskriminaciju. Dakle, stvar je po pitanju njih veoma jasna i mi ćemo nastaviti da podnosimo takve, pokušavat ćemo pravnim putem, dakle, da se nosimo sa ovom novom realnošću. Još jedno poslednje pitanje za kraj kratko. Znači, Europrideda će biti sasvim izvesno. Ono što možda može da vas ograniči je zdravstvena situacija, korona, monkeypox. Znači, kako od toga da se... Da, mi smo odavno potpuno u kontaktu sa Svetskom zdravstvenom organizacijom. Moram prvo da naglasim da prošle godine, kada je bila korona, kada smo ipak odlučili da imamo Pride, mi smo išli iznad preporuka koja je imala Svetska zdravstvena organizacija. Naime, mi smo organizovali testiranje na ulazu, iako je to bio otvoreni prostor, na ulazu u manež, mi smo organizovali testiranje, ili svaki građanin koji ulazi u manež mora da pokaže sertifikat o vakcinaciji. Dakle, išli smo iznad toga. Što se tiče monkeypox, dakle, preporuka Svetske zdravstvene organizacije da se ne otkazuju prajdovi nigde u Evropi, i to je stav njihov koji je vrlo jasan, već da se to upotrebi za podizanje budnosti, kako oni kažu, i podizanje informacije i informisanja građana o tome. Mi smo to stavili na naše web sajtove, komuniciramo preko društvenih mreža i u narednih dana ćemo pokušati još više da komuniciramo. Da li nešto dalje može da se uradi, ostalo je 30 dana, sve što bude preporuka od CZO, mi ćemo zaista to primeniti i pokušat ćemo da pomognemo građanima kojima je monkeypox eventualno preti ili COVID i tako dalje, da to bude što bolje, da mi doprinesemo toj borbi koliko je moguće. Dakle, bez brige, Europrideda će biti. Gorane, hvala na gostovanju. Koordinator Europrideda 2022. Goran Miletić govorio je za naš program.